neposlušni glumci. Boljka svih upravnika. Ono što našim glumcima najviše smeta nije prekomeran posao. Oni su ga već poprilično uprostili. Već to što su postavili određeni tip i iz njega ne izlaze. I onda unapred znate kako će neko da odigra određenu ulogu, jer vam je poznata. A glumci će biti glumci. Gospodin Predić, uvijek je, ali uvijek s naklonošću gledao na taj njihov bohemski način života. Uvijek je podržavao ta njihova mistifikovana opijanja do zore. A pa prestrogi ste, dragi moji grole. Znate, znao sam ja i tome stati na put kada se ode načisto u propast. Znate, za razliku od gospodina Grola, koji veruju čvrstu disciplinu, ja sam više verovao u drugačiji vid odnosa prema njima. Znate, oni su delikatne duše. Joj, kad se samo setim Rucovića. Dobro, znate, on je bio malo neposlušan. Gospodine Prediću, treba nam cijelo večer samo da nabrojim sve nedaće koje smo imali sa njim. A molim vas, a gospodin Predić uvijek je pokazivao razumijevanje za njega. Ja mu odredim novčanu kaznu, gospodin Predić mu je smanji i stalno tako u krug. Sve, sve je praštao glumcima. Znate, darovit je bio. O Bohemiji se kroje mitovi i spredaju priče i legende. Neko bi rekao da je Bohemija jedan neuredan i neodgovoran život, karakterističan za nemarne ljude, bez perspektive i budućnosti. Ali to teško da možemo reći za naše umetnike Boheme. Oni su naprotiv ostavili iza sebe trag, značajna dela i ušli u istoriju zbog svojih drama, predstava, uloga. Volili su kafanu, pesmu i provod. Često u svemu tome tražili i beg od problema i svakodnevice. Ljubinka, pa vi ste ovde. Zašto niste na velikoj svečanosti na sceni sa kolegama? To nije za mene. Večera slavi moja druga kuća. A ja proslavljam kad uspem da zapalim i oduševim publiku. Druga priznanja meni nisu potrebna. To vole Mata i Raša. Eno i gore na sceni. Nek sede. Ja ću ovdje. Uz cigaru i piće. Pa vi sigurno pamtite razne priče i susrete koji su se ovdje dešavali. E, ako si došao da pričaš o prošlosti, zaboravi. Živi za danas. Od danas do sutra hoćeš da budeš srećen. U kafani se ne priča o prošlosti. Poljevi se podsmevaj. Jel ti misliš celo večer tu da mi čučeš nad glavom? Aj, sedi. Šta piješ? Ne bih da vam smetam. Kako da mi smetaš? Volim ja nova lica. Malo da nazdravimo i lepo da se upoznamo. Aj, sedi. Da popiješ nešto. Konobar, daj ovde, momku. E, tako. Hvala. E, tako. Hvala. Aj, šta si se skupio tu? Aj, popi. Živeli? Živeli. Dobroveče, upravo ste vidjeli insert iz epizode serijala Narodno pozorište u 10 činova. Ovaj serijal, reditelj ovog serijala je Miško Milojević, a nastoje prema scenariju Tamare Baračko. Vi, kulturno-umetnički program i Radio Televizije Srbije na ovaj način su se pridružili obeležavanju velikog jubileja Narodnog pozorišta 150 godina. I kao što verovatno svi već znamo, ovaj veliki jubilej je ovoga puta bio je osenčen krizom koja je nastala u Nacionalnom teatru posle smene direktora drame Željka Hubača. Mi smo sad u jednoj, da tako kažem, post-festum situaciji. Epilog svega je izbor nove VD upravnice Ivane Vujić, a za neko vreme najavljuje se i novi upravni odbor. Dakle, pred njima su još mnoge neispisane bele stranice, pa ćemo svakako pratiti
na koji način će se dalje afirmisati Narodno pozorište, ne samo Narodno pozorište, već i umetnost i umetnička profesija. A mi sada u ovom času na tome radimo ono što svaki put radimo. Dakle, analizirat ćemo ovaj slučaj Narodnog pozorišta i fenomen nacionalnih institucija. Šta biva kada se neka institucija proglasi institucijom od nacionalnog značaja i to u kontekstu odnosa umetnik, publika, vlast, estetika i etika. I moji gosti večera su, zadovoljstvo mi da predstavim i pozovem, je li tako, Vidu Ognjenović, spisateljicu i pozorišnu rediteljku, glumac i pedagog, Slobodan Beštić. Vi predajete glumu, je li tako? Glumu. Fakultet savremenih umetnosti sa profesorom Vidom. Nas dvoje vodimo. Dobro. I bili ste aktivni učesnik sada u svim ovim dešavanjima u Narodnom pozorištu. Da. I profesorka Fakulteta dramskih umetnosti Milena Drgićević-Šešić, zajedno s nama takođe svedok svega onoga što se dešava u našoj kulturnoj javnosti. Vida, vas bih sada pitala sledeću stvar. Ja sam pomenula ovde slučaj Narodnog pozorišta. Mi smo dugo imali slučaj Narodnog muzeja, pa slučaj Muzeja savremene umetnosti. Pa se tu i tamo desi slučaj Srpske akademije nauke i umetnosti, upadne opet sporadično slučaj Narodne biblioteke. Dešava se da i sad u ovoj našoj trenutnoj situaciji i u recentnoj istoriji, ali i kroz celu našu kulturnu istoriju, čim se neka institucija proglasi institucijom od nacionalnog značaja, ona po nečemu postaje slučaj, ima neki period krize i tako dalje. Da li je to slučajno u stvari i kako vi objašnjavate tu enigmu? Da li je to neka misterija ili je prosto jedan uvrežen sistem ovde kod nas? Mislim, ako je nešto od nacionalnog značaja, to znači da mu treba poklanjati posebnu pažnju. Treba preučiti rad te ustanove, šta su njene teškoće, šta su teškoće unutar funkcionisanja pojedine ustanove i prirodu tih teškoća i rešavati ih redom. I mislim da Narodno pozorište kao pozorište koje 150 godina pretrajava sve moguće teškoće od političkih do materijalnih, do teškoća u nalaženju dobrog repertoara, u negovanju novih tekstova i tako dalje, zaslužuje i iz polja i iznutra veliku pažnju i veliko planiranje u vezi s tim. To nije samo rutinsko upravljanje jednom ustanovom, naprotiv. Milena, vas bih sada pitala, pošto sam ja sad pomenula to slučaj Narodnog pozorišta i tu jednu vrlo znakovitu pojavu. Da mi kroz istoriju i našu kulturnu istoriju uvijek imamo da su upravo te nacionalne institucije često zapadile u krizu. Vida je rekla da je neophodno dobro skeniranje situacije. Da li to znači da mi kroz celu našu kulturnu istoriju imamo takav kontekst koji nije uvijek dorastao toj funkciji osluškivanja i dobro skeniranja situacije, ne samo u jednoj instituciji, nego i oko te institucije? Pa moram da kažem da mi naravno imamo i ustanove kulture koje sasvim dobro rade i da postoje periodi u kojima neke ustanove čak i jako dobro rade. U krajnjem slučaju čak i ovih nekoliko prethodnih godina drame Narodnog pozorišta možemo reći da su veoma i izrazito uspešni. Šta je problem? Problem je što su aspiracije ljudi da postanu direktori, upravnici nacionalnih ustanova kulture često nesrazmerne njihovom realnom kapacitetu, da se na ta mesta, nažalost, ne imenuju ljudi stvarno na osnovu ozbiljnog konkursa i ozbiljno napravljenih programa rada, već se imenuju vrlo često, znači ne isključujem, uvek ima različitih izuzetaka, ali najčešće su krize dolazile otuda kada umetnički ansambl nije uspevao da nađe ni na koji način zajedničku reč sa onim kome je data mogućnost da taj ansambl, da tu ustanovu vodi. A često su to bili ljudi bez ideja koji su u stvari pristupali veoma administrativno tom svom zadatku i smatrali da činjenica da su dobili podršku od nekoga autoriteta spolja. To isto važi i za upravne odbore. Mi inače smo nedavno učestvovali u jednom svetskom komparativnom istraživanju o cultural governance, dakle upravljanju u kulturi. I praktično smo bili jedina zemlja koja je učestvovala u tom uzorku
u kojoj nema evaluacije, u kojoj i onaj koji vas imenuje, bilo da je to država, u nekim slučajima je to direktno vlast, u nekim su to upravni odbori na osnovu, ali niko ne radi ozbiljnu evaluaciju. Mi ćemo se sada vratiti odmah posle samog Slobodnu, dam reč na tu prirodu upravljanja u kulturi. Slobodna je vas i pitala, vi ste bili učesnik tih svih, da tako kažemo, događaja. Koliko dugo je trajalo, ja sam rekla kriza, mala kriza, naravno pozorištu, koliko je dugo je trajalo ovo zašto mi znamo sada od smene Hubača? Mesec dana je to bilo, tako? Pa tako, oko mesec dana. Tako, mesec dana. To je neke 4 nedelje. Tako je. U ovom trenutku, dakle, šta je najveći problem u Narodnom pozorištu? Mnogi pominju organizacijnu strukturu, međuljudske odnose, ali ajde da vidimo ono što... Pa mi sada moramo da počnemo da gradimo stvar na zdravim temeljima iz početka. Znači, dosta je stvari urušeno. S jedne strane, sam sistem je imao problem. To su tri velike kuće. Mi o Narodnom govorimo kao o jedinstvenoj kući, ali to je opera, drama i balet sa svojom administracijom, tri administracije, pa ja zajednička i tako dalje. Znači, to su sistemski problemi koji postoje nezavisno od ove situacije i koje sigurno možemo bolje rešiti, boljom organizacijom. Ali, s druge strane, lošim rukovođenjem kuće i to što je postojalo kao dobro... urušilo se. Tako da su narušeni odnosi između sektora. Narušeni su međuljudski odnosi na kraju krajeva, što je u pozorištu jako važno. Mi nismo vojska i policija, neka državna institucija, mi smo umetnici i nama je važno da se razumemo dobro. U tom smislu dosta je iznutra urušeno. I mi treba da gradimo sada iz početka i to je Ivanin zadatak sa svima nama da krenemo. Ali znate šta, mi s polja kao publika kad pogledamo recimo repertoar Narodnog pozorišta, taj repertoar je, moram reći, vrlo dobar. Mi imamo od klasike preko novijih, da tako kažem, novije klasike do vrlo savremenih angažovanih tekstova. Znači, pozorište uspeva da opstaje upravo zalaganjem tih ljudi koji mimo uprave. Pa baš se o tome i radi. Mi smo non-stop ponavljali da mi imamo uspehe, ali do njih smo došli tako što smo protiv kuće morali da radi. Vidite ovako, čulo se da u javnosti se čula jedna velika zamerka, ona je onako bombastično odjeknula, da je sve to što se dešava u Narodnom pozorištu neki povratak samoupravljanja ili tako dalje. Ajde pitam ovako Vidu. Pošto je bila direktorka drame 70. godina baš u periodu tog samoupravljanja, šta je bilo loše sa tim samoupravljanjem, a šta je u stvari, čega je bilo dobro možda u tom sistemu samoupravnog? Evo, da počnemo od dobrih stvari. Dobre stvari su bile u tome što je to bilo, kako se danas kaže, transparentno. Što je sve bilo javno i, dakle, podložno i kritici i aplauzu. A loše stvari su bile što se strašno mnogo konferisalo, što se strašno mnogo vremena gubilo na postizanje tog kompromisa, opšteg kompromisa, da se svi slažu sa svim. I drugo, što se izgubio autoritet stručnosti. Dakle, nije direktor drame odgovarao za repertoar, nego smo svi zajedno. Jedan savet, pa drugi savet, pa treći savet, pa sve se to prolazilo kroz raznu glasačku mašinu, tu opštu, gde su čistačice govorile zašto nema Nušića, šta će nam Aleksandar Popović, ja to ne razumem. Mislim, čast čistačicama, hoću da kažem, ljudi koji nisu stručni. I tako da smo strašno mnogo energije i svega gubili na to postizanje samoupravljačkog autoriteta. Ali tu su jako važne dve stvari koje se sad naglasile i razgovori koji su se vodili. Da. Na nesreću oni su se odugovlačili i tako dalje. Ali s druge strane, gubitak autoriteta stručnosti. Mi sad u ovom periodu tranzicionom, dakle kad više nemamo plansku privredu, nema nikakvih petoletke, nema nikakvih samoupravnih sistema i tako dalje, govorimo stalno o povratku autoriteta stručnosti. Ja mislim da je taj sistem upravljanja kojima se vi bavite, Milena, i na ovoj fakultetu, sigurno ima šta da kaže o tom autoritetu stručnosti koji mi danas mislimo da postoji i da ga promovišemo. A da li je to tako? Pa, nažalost, mi ga ne promovišemo. Znači, autoritet profesije mora da postoji. Ja se inače zalažem za autonomiju kulture, makar u onom stepenu ukoliko je univerzitet autonoman. Dakle, šta hoću da kažem? Nije poenta da jedan upravnik upravlja, određuje, postavlja i tako dalje. Poenta je upravo u ovome. Da postoje umetnička veća, da postoje odbori, da postoje različite vrste
ja bih rekla, mogućnosti da ljudi iskažu svoje stručno mišljenje, ansambl. Pazite, ja nikad neću zaboraviti najbolji odgovor koji sam ikad dobila na temu upravljanja i repertoara. Dobila sam od direktora baš Drezdenske opere, koji je rekao, ja repertoar ne pravim po sopstvenom ukusu, već po onome u čemu su moji pevači i orkestar najbolji. Znači, ako je njima, a njima je, kaže, najviše leži centralnoevropska opera, to je dominantno. Sa druge strane, mi moramo da smo odgovorni prema publici. Publika voli italijansku i tako dalje. Odgovorni smo prema nacionalnoj kulturi. Znači, moram da stavim na repertoar i novo opersko delo nekog nemačkog kompozitora za koji 80% da će biti neuspeh. Mnogo je mala šansa da bude uspeh. I tako dalje je čovek nabrojao etičke stavove na osnovu kojih se u jednom ozbiljnom, ja bih rekla, dijalogu formuliše i planira repertoar ne za jednu godinu, nego za nekoliko narednih godina. E, meni se čini da sa, pogotovo recimo i sa ovim napisima u štampi koji su bili šta to glumci hoće, vraća se samoupravljanje, narod je izabran na izborima vlast, vlast je onda imenovala upravni odbor, taj upravni odbor treba da upravlja, a vrlo često znamo da ni upravni odbor ne upravlja, nego prosto aminuje odluke i čini mi se da to, nažalost, nije meritokratija, to su političke zasluge koje neko stekne i onda mu se da jedna neverovatna moć. Pazite koja je to moć. To nije više ni upravljati institucijom. To je upravljati kulturom, poimanjima, vrednostima i tako dalje u mnogo širem smislu na što bi to bilo jedno. Ali se mnogo govorilo povodom ovog slučaja sada upravo o politizaciji i glumci su bili izloženi jednom, da tako kažem, vrlo neprijatnom i negativnom. Jednom. Vi ste uvek optuženi onog trenutka kada se bilo protiv čega pobunite, da iza vas stoje neke stranke, neke i tako dalje. Iako se vi bunite za nešto što je, kako bih rekla, toliko do te mere jasno i očigledno, želite da vam se vrati pravo na rad. Ako vi nemate, u ovom konkretnom slučaju ja sam to tako, gledajući sa strane, doživela, da jednostavno nestavljanje premijera cele praktično sezone u godini jubileja jeste uskraćivanje glumcima pravo na razvoj, na rad, ne samo glumcima, kompletnom, znači jednom umetničkom. Slobodine, sa kakvim osjećanjem sada izlaziti iz cele te priče? Evo, vi smo dobili se sada novu vedu upravnicu, koja će inače biti druga žena upravnice Narodnog pozorišta posle Vide, tako koja je bila to 90-ih. Da li imate osjećanje ponosa? Da li imate neko osjećanje gorčine? I kako su pomenjene te osjećanje ponosa, gorčine i neke neizvesnosti možda? Šta je više? Pomešano je. Aha. Dobro. S jedne strane, verujte, to nije samo moj osjećaj. Svi koji smo učestvovali u ovom protestu imali smo osjećaj gorčine. Mi ovo nismo radili zato što smo revolucionari i što volimo da izlazimo u javnosti, da se prepiremo sa upravnicima i državom, nego iz nemoći i potrebe da promenimo situaciju. A ta je borba, nažalost, dobijala nekakve vrlo ružne aspekte s obzirom na izjave gospodina Savića i nekih drugih ljudi, gde smo mi morali da se dokazujemo i da nismo politički instruirani i da dokazujemo da je naša glavna motivacija rad i uspeh Narodnog pozorišta. U tom smislu ja sam imao osjećaj gorčine, ali s druge strane veoma sam ponosan na svoje kolege i na sve koji su podržali ovaj protest, pa i na medije na način na koji su ispratili ovu stvar. Glumci su se u ovom trenutku organizovali, prvo mali broj ljudi, 30-ak, a onda smo uspeli svojim, moram da kažem tu ružnu reč, ali ipak nekim moralnim integritetom da ubedimo i obućare i dekoratere i druge ljude koji se plaše da kažu svoje mišljenje. Kaže, pa mi sada verujemo da ste vi iskreni i da vi zaista želite nešto da promenite, da svima bude dobro. U tom smislu sam preponosan. Evo ovde ovaj insert koji smo sad videli, u ovom insertu postoji nešto što bi ja prepoznala kao neki mali stereotip o glumcima, govori se o boemi i boemštini.
Kada su glumci u pitanju, ima mnogo stereotipa. Yes. O njima. Tako je, da su u boemi, da ne znam, da se pomalo bave politikom, pomalo žele. Mnošta stereotipa. Ko je možda najveći stereotip o glumcima danas video? Vi kao rediteljka, kao osoba koja je sa glumcima oči u oči, koja radi sa njima. Vi ste i sad, kad ste gledali ovaj insert, vrlo prokomentarisali znalački otprilike sposobnosti i potencijali šta i kako. Da, ko je možda najjači stereotip koji se vezuje za glumca? Pa najjači stereotip je da su površni, da su boemi, da su, kako da kažem, da su podložni uticajima i da su politički neozbiljni. Ali bih ja sad rekla da čini mi se sad i po ovome što smo ovde videli, da su prilično i ozbiljni. Tako. Jer evo ovako, da se neka slična situacija, čini mi se, desila u Narodnoj biblioteci, dešavalo se razne situacije. Da se tako nešto desilo, imali smo muziku i nije radio godinama i tako dalje. Tu stvari nisu bile baš ovako kao... Da li to znači da glumci imaju nešto što nije stereotip, nego nešto što je stvarno neka suštinska odlika njihovog karaktera, da su oni uspeli ono što recimo pisci ne bi uspeli, niti recimo, ne znam, istoričari umetnosti ili tako? Da, da, da. Napadnuto je u ovom smislu, odnosno u opasnosti je bilo njihovo glumačko biće, njihovo profesionalno biće. Oni su izgubili mogućnost da se bave onim zašto se celog života osposobljavali i borili i nekako prosto je neko ugrozio scenu kao njihovo mesto gde oni ostvaruju sve svoje životne sposobnosti. Dobro, ali je... Ja bih dodala, to je kolektivna umetnost. I tu postoji jedna vrlo velika i međusobna etika pomaganja, empatije i solidarnosti. I osjećanje pripadnosti istom zajedničkom staležu. Ja recimo nikad neću da zaboravim, to je davno bilo, eto, 22 godine, 96. 10. decembar, kada su glumci proglasili na Dan ljudskih prava zbog protesta u gradu da pozorišta neće igrati. Samo je jedno privatno pozorište odlučilo da igra. Ali je tada glumica Eva Ras jednostavno, koja je trebalo da igra u tom pozorištu, znači da sva druga beogradska nisu igrala, nije mogla da izađe na scenu. I nije fizički mogla da izađe, ne zato što bi... Jer jednostavno je smatrala da je njena osnovni parametar mora biti solidarnost sa njenom profesijom, sa onim što u tom trenutku profesija vidi kao interes, kao moralni stav i tako dalje. Tako da, teško može da se poredi zašto su inače, recimo, štrajkovi, to mi koji se time bavimo znamo, najčešći su u filharmonijama i orkestrima, recimo, Boston i tako dalje. I u pozorištima. Jer tu se ljudi, znači, u biblioteci ljudi žive svako u svojoj, ako su veliki sistemi, ne govorimo o maloj biblioteci sa 3-4 zaposlena, ali veliki sistem, ljudi su po svojim kancelarijama. Oni čak i ne pripadaju jednom, već nizu. Drugo, ima sad tu još nečega, tu ima manje neke vrste zloupotrebe, jer postoje državni ispiti, postoje određene vrste hijerarhije, kako se napreduje i tako dalje. Tako da je različite su procesi upravljanja stvarno institucijama sa umetničkim ansamblom i tu vam nijedan udžbenik neće pomoći. Tu morate imati empatiju. Ali ne smemo da zaboravimo da sve to dešava u jednom kontekstu, gde imamo jedan sistem vrednosti koji je takav, ovakav ili onakav. Kako vi objašnjate činjenicu da jako dugo nije uspelo ovo da se reše? Vi ste obraćali ministarstvu, premijerka je dala svoj neki sud koji je dala. Da je to toliko dugo trajalo da... Znate, bilo je slučajeva kada, evo, imamo mi upravnika Nebojšu Bradića, koji je upravnik Narodnog pozorišta, on je smenio, recimo, preko noći. Takve stvari se dešavaju, on je jedni slučaj. A da je ovde toliko to dugo odlagano? Pa, meni je u početku našeg protesta pala na pamet mogućnost da se to brzo tako reši. I pomislio sam, pa to ne bi bilo dobro. Šta to znači? Sad podigli se neki glumci i rekli ovaj čovek ne valja. Nego ajde da dokažemo to. I ako se to zaista odluči kao što je odlučeno, neka to bude argumentovano. Neka ta vlada, to ministarstvo stvarno razmisli da li taj čovek je ispunio očekivanje. Ako nije, gde su argumenti zašto nije, da bi danas povukli crtu i rekli da u buduće ovakve stvari ne treba da se dešavaju i da ih sprečimo
nekakvom novom akcijom koja je u ovom slučaju bila naša organizacija u sindikat prvi put na takav način, koji će nam obezbediti da i u budućnosti budemo dovoljno prisutni u kući sa svojim glasom da ne dozvolimo zloupotrebu i da se ovo ne ponovi. Znate, u istoriji, u istorijatu Narodnog pozorišta, ono što sam uspela da pročitam od 60. godina pa sve do danas, uz promenu i socijalističkog sistema i oslogu, uvek je bila neka vrsta debate se vodila kada je Narodno pozorište u pitanju da li država da subvencioniše ili da ne subvencioniše. Šta ćemo mi sada kad smo u jednim novim tržišnim nekim okolnostima, onda nije ni potrebno da se tu država meša. Mnogi su bili, dakle kažem, u 19. veku protiv subvencije države. Neki su insistirali da nacionalni teatar treba da ima subvenciju države, ali tu se uvek dešava sledeća opasnost. Kada je neka institucija subvencionisano od strane države. Da li je to stvar nekog paranoičnog načina mišljenja? Da mi mislimo da ta institucija i ti ljudi koji u njoj rade podležu pritiscima vladajućih strukture? To nema veze sa subvencijom, pošto su to naše pare, dakle, budžet javni i tako dalje. To ima veze sa tim kako je organizovano. Svuda u svetu pozorišta su na javnom budžetu. Dakle, to nije sporno. Ne govorim sad naravno o komercijalnim pozorištima West Enda ili Broadwaya, ali znači, govorimo o ozbiljnom sistemu kontinentalne Evrope, dakle, Nemačka, Francuska i tako dalje. Tu je budžet veliki. Ali se pravila igre znaju. Upravni odbori imaju svoje funkcije, oni debatuju. Bio je skandal i u Komediji Francez koji je posredno bio vezan za nas zbog toga što je upravnik Bozone skinuo sa repertoara sobstvenom ličnom odlukom delo Handkeovo. I to, recimo, francuska država nije mogla da dozvoli. I odmah je reagovala i smenila. Znači, iako je i to bilo mimo stvarno procedure, ja se tu potpuno slažem, ne sme se tražiti brzo reagovanje države. U ovom slučaju, prvo je trebalo da reaguje upravni odbor. Da upravni odbor bude smenjen mnogo pre nego što je smenjen upravnik, zato što jednostavno nije bio na nivou onoga što je odgovornost upravnih odbora, a to znači da prati, recimo, kako se novac prebacuje sa jednog dela na drugo. To je stvarno odgovor. Međutim, u ovoj zemlji upravni odbor se nikada, ne samo u pozorištu, ja sam recimo bila u jednom upravnom odboru koji 3 godine nije usvajao, nije bilo vezano za pozorište, nije važno koja je ustanova kultura, ali jeste nacionalna, nismo 3 godine usvajali završni izveštaj. Znači, upravni odbor ne usvoji ništa, niti smenjuju nas, niti smenjuju direktora. Znači, jednostavno, nikom ništa. Tu je sad to. Znači, ili je trebalo da se mi pozovemo, zašto ne usvajamo izveštaj, znači mi nismo u pravu, ili direktor nije u pravu. Znači, ne može da se dozvoli takva vrsta otaljavanja, kao i u slučaju Narodnog pozorišta. Znači, mi smo imali slučaj da upravni odbor izabere direktora, a da onda vlada to ne implementira. Kod nas, znači, greške se prave na svim nivoima, od upravnika, upravnih odbora, pa do onih koji ta imenovanja potvrđuju. Koliko to možda govori o odnosu politike, jednodržavne politike, sveobuhvatne politike prema kulturi? Veoma mnogo. U prvom redu baš da govorimo o ovom slučaju. Upravni odbor je pre 2016. raspisao konkurs, izabrao među kandidatima kandidata sa najboljim ovom radnom biografijom i predložili ministru, to je Božidar Đurović, koji je već bio upravnik, dakle, da nastavi tu praksu. Ministar je to potpisao i predao vladi. Godinu dana i 4 meseca vlada nije saopštavala svoje mišljenje o raspisanom konkursu. U međuvremenu je upravni odbor zbog toga, protestujući zbog toga, dao ostavku. Ministarstvo uopšte nije reagovalo. Nije postavilo, niti je pozvalo predsjednika, da je ministar pozvao predsjednicu upravnog odbora Jelenu Kajgu, da je pita zašto, da je obrazloži taj svoj stav prema tome. Ništa se od toga nije desilo. Dakle, nisu na vreme reagovali niti ministar, niti vlada. I to je odnos prema Narodnom pozorištu koji je doveo do današnjeg slučaja. A kako biste vi sada, ajde malo da postavimo na jedan sveobuhvatniji plan, kako biste mi danas odredili odnos umetnika
ne samo glumac, nego i pisac, reditelj, čovek, umetnik, umetnik, recimo vlast. Da li je to odnos, neki tenzičan odnos, odnos nepoverenja, odnos prijateljstva ili odnos saradnje? Ajde, mislim... Saradnje sigurno nije. Pa knjige su napisane na tu temu. Ajde, da vidimo kako je. Odnos umetnik i vlast. Tako je. To je jedan... Evo da kažem. Ko će prvi? Evo vi. Evo ja ću. Pa po meni, ja sam govorim o sebi kao glumcu, ta tema mene zanimala. Ja sam voleo da kroz svoju karijeru na neki način mogu da progovorim o nekim bitnim pitanjima u životu, u smislu preispitivanja određenih tema. To nije bavljanje politikom, nego bavljanje društvom. Društvo. I po meni je dužnost umetnika da kritički preispituje sve teme i da otvara probleme. Što vlast ne voli. Nijedna vlast ne voli. Prema tome, taj odnos u definicije po meni u tenziji, u sukobu. Mi smo tu da govorimo neku istinu, da kritikujemo, da postavljamo nezgodna pitanja. Vlast bi trebalo da ta pitanja rešava. E sad, mi smo stalno tu kao ljudi koji govore, ali ovo još uvek nije rešeno. U tom smislu, zavisi od odnosa vlasti. Da li pristaje na tu vrstu kritičkog preispitivanja svoje uloge od strane umetnika ili tu cenzuriše i ne želi. Ili je ignoriše. U našem slučaju ja mislim da je sada problem upravo u tom nereagovanju, u ignorisanju. I onda umetnik koji želi nešto da kaže, uradi, prosto je ili direktno protivnik vlasti, vlast ga zatvara, hapsi, zabranjuje, ili ignoriše. Vi ste pre par godina zajedno sa Majom Pejlović napravili jedan sjajan predstavu, kako se to zove, autorski projekat, koji je baziran na motivima proze Tomasa Berhanda. A mi znamo ko je bio Tomas Berhand. On je bio jedan sjajan pisac koji je uveo malu, meni se čini, mini revoluciju u način pripovedanja koji nije za svakoga. Bio je jedan onako simpatični namćor, ako možemo tako kažemo, i veliki kritičar države Austrije u kojoj žive. Da. On je vrlo teške reči upotrebljavao za tu državu. I još uvek ne dozvoljava da se izvode njegova dela. Tu državu tako je nazivajući i nacističkim i ostrom. Ali, recimo, on je primio i neke nagrade od iste te države koja ga je ja ne znam šta, kako bismo sad to rekli. Pa eto, da, ali, to je jako simptomatična stvar. Dakle, jednom umetniku koji izlaže državu kritici, ta država njega u stvari nagrađuje. I on tu nagradu prima sad. Da li je to stvarno sad reč o jednoj širini austrijske države u određenom trenutku ili je to bilo ono, kao što bi ti to rekao, studenti su u pravu, jedna samo manipulativna zamka u stvari. Pa to sve piše u ovom tekstu po kome radimo. Vrlo je jasna ta situacija. On kaže na kraju čitave predstave, sve mi je bilo odvratno, najodvratniji sam bio sam sebi. Mrzeo sam ceremonije, u njima sam učestvovao. Prezirao sam one koji nagrade dodeljuju, ali sam prihvatao njihove premije. Danas više ne mogu. Do 40. sam mogu, sad više ne. Eto, to je. Ja sam sad, spoštovano gledala, sam našla jedan jako zanimljiv, možda simptomatičan insert u kome, dakle, junak govori o načinima dodele nagrada. Pa hajde da vidimo kako je Slobodan Beštić, dakle, u Budvi grad teatru, prezentovao umetnost Tomasa Berhanda. A gospoda su gledala na sat. Mada su umeđu vremenu navedena mnoga jeziva imena koje sam isključivo dovodio u vezu sa naklapanjem i diletantizmom, laureata nagrade još uvek bilo nije. Gospoda su gledala na sat, kroz vrata je dopirao miris pečenja. I iznenada jedan od prisutnih gospoda, ne znam ko, iz gomile knjiga na stolu izvukao je Hildesheimerovu knjigu, potpuno slučajno, nasumice. I rekao, pa dobro, eto, izaberimo Hildesheimera. Da, ajde da izaberemo Hildesheimera. A baš je to ime, taj Hildesheimer. Ime koje se do tog trenutka nijednom nije pojavilo u diskusiji. Najednom izabran je Hildesheimer. Gospoda su sa olakšanjem odahnula, glasali su i u roku od nekoliko trenutaka Hildesheimer je izabran za novog laureata nagrade. Za trenutka sastavljeno je saopštenje za novinare u kojeme se tvrdi da je Hildesheimer nakon dva sata rasprave
izabran za novog laureata nagrade. Gospoda su odahnula i uputila se u salu za ručavanje. I tako je nagradu dobio Hildesheimer. Eto tako je, recimo, između ostalog, Thomas Bernhard analizirao, na primjer, samo jedan mali segment, recimo, dodela nagrada. Ali se tu sad postavlja pitanje aktivnosti jednog umetnika. Vido, ja sad, dakle, vas moram da pitam, bili ste upravnice 70-ih, a onda su došle 90-te, promenjen je sistem i način rukovođenja stvarima. Da li je tu bila neka suštinska, neka revolucionarna promjena koju ste vi osjećali kad se došlo na čelo Narodnog pozorišta tih 90-ih godina? Ja sam bila direktorica drame 70-ih, a upravnica 90-ih. Osjećalo se neko olakšanje, bila je možda manja, kad sam bila upravnica, bila je manja politička kontrola i mi smo imali manje autocenzure, da tako kažem. Ne mogu da kažem da smo mi u pozorištu za vreme tog ranijeg sistema, za ranijeg režima, kako se to danas kaže, imali baš neku vidljivu cenzuru, ali ipak su predstave zabranjivane i skidane iz političkih razloga. Prema tome, nije bilo toga već od negde pada Berlinskog zida pa nadalje. Osećalo se da je pao taj Berlinski zid i da se malo drugačije gleda. Ali vi ste napravili jedan iskorak, jedan hrabar gest, tako kažem, ili kako bi se to modernim jezikom rečeno vrlo transparentno, a i to i sada kažete, naprosto to ne negirate, istupili i angažovali ste se. Bili ste na barikadi, kako bi se reklo. Da. I to uopšte nema nikakve misterije oko toga. Kada se jedan umetnik odluči na takav jedan posao, na takav jedan iskorak, sa punom svešću o tome da je to velika odgovornost i rizik da će mu se pripisati brojne druge stvari. Šta je gore za umetnika? Dakle, ili možda teže, da napravi taj iskorak, stane na barikadu, jasno i glasno kaže šta želi, ili da kaže da se bavi svojim poslom, da je on umetnik i da piše ili glumi ili stvara, što opet vodi u neki rizik da bude larpolartista i da ne može da utiče na stvari. Šta je dakle gore za jednog umetnika? Ja mislim da se svaka vlast i svaka politika koristi tim stereotipom uvreženim da umetniku nije mesto u politici, da njemu nije mesto izvan njegove profesije itd. Što smatram da je jedan opasan stereotip, a dolazi iz toga što svaka vlast i svaka politika podozreva slobodu umetnika i plaši se nje. I onda smatra da ako ga ostavi u svom zabranu, neka tamo bude slobodan, ali neka tu slobodoumnost ne donosi u politiku i ne donosi u vlast. Mislim da u tome nije ni jedna politika i ni jedna vlast uspela, jer nema nikakvog razloga da nekoga držite po strani ili da mu zabranjujete ili da ga sumnjičite da je došao i da je nešto postigao zato što je u vlasti ili zato što nije u vlasti. Nije uspjela da spreči umetnike, ali je istina da, evo, kad pogledam i spisak upravnika Narodnog pozorišta, ali kad pogledamo i angažovanje naših pisaca, umetnika, Andrić se angažovao, pa u Novoj istoriji Basara se angažovao, vi ste bili ambasadorka, tako dalje, da često umetnici nisu ostajali na svojim pozicijama, nisu mogli do kraja da iznesu taj program. Sećamo se 1991. i prvih parlamentarnih izbora kada je Borislav Pekić kandidovao se, jel tako, u jednoj beogradskoj opštini. On je prošao katastrofalno, jeste, to znamo. O čemu se zapravo radi? Radi se o tome da ljudi, ajde publika, uslovno rečeno publika, nije prepoznala Pekića, da publika ne veruje umetniku. Da li ne veruje umetniku ili se plašila sa punom svešću da će, kad se umetnik ubaci u te tokove politike... Niko nije razmišljao da je Pekić umetnik u Rakovici koji je glasao. Znači, tu mislim da je bila, naravno, višestruka greška. Greška je bilo Pekića kandidovati u Rakovici, a ne na Vračaru, na primer, ili opštini Stari grad, gde bi njegovo delo bilo ozbiljno razmišljeno
razmatrano i prepoznato. Sa druge strane, treba imati u vidu i ko je bio protiv kandidat i do koje mere populistički diskurs u tim, još od 80-ih, ali u 90-im je bio, to je diskurs koji danas dominira. Pa evo vidimo ko je izabran u Brazilu. Znači, izabran je čovek sa najgorim mogućim populističkim diskursom. Dakle, nije Pekić neizabran zato što je bio vrhunski umetnik, već zato što su one mase htele populistu, htele onoga koji obećava granice do Karlobaga i Virovitice, znači, jer je dobila kao protiv kandidata čoveka populističkog, najgoreg mogućeg. Da se, recimo, vi ste postavili tu hipotezu, recimo, da se kandidu, na primjer, na Vračaru. Vi sad govorimo o toj publici koja je heterogena, u stvari. Kako je on trenutku publika u Srbiji? Da li ta publika, da se sad recimo tako nešto desi, da li bi se to isto desilo, da li je publika evoluirala? Kako je publika naša sada? Da li je ona sposobna da... Ne možemo sada da generalizujemo, ne bih voleo, ali se promenilo. Mislim, ja to mogu da pojednostavim, ne znam, publika. Mislim, to nije nekakvo čudovište sa hiljadu glava koji ima jednu misao, to su razni ljudi, individualci. Ali se dešava da na tom nekom kolektivnom planu 90. godina su ljudi išli u pozorište, na primjer, Plava ptica, prepuna predstava, ljudi su dolazili da se spasu. Znači, da im umetnost bude neki beg od realnosti. Pa je bilo vreme kada smo kroz predstave imali jaku potrebu da izađemo na ulice. Pa smo mi Makbeta igrali pred kordonom 97. i izašli iz pozorišta i pravili politički protest. I publika to tad tako i posmatrala i podržavala. A sad živimo u vreme koje je jako opasno, zato što smo se prihvatili i navikli na neke stvari koje nisu zdravo postavljene, ali se podrazumeva da će to tako biti i dalje. Navikli smo se, tako da nekako ljudi, čini mi se, danas vole, najčešće pitanje je imaš neku komediju, nemoj mi nešto ozbiljno. U tom smislu, kao da je došlo do zamora kod publike od tih predstava koje su angažovane. S druge strane, imate sloj ljudi koji upravo takve predstave hoće i da gleda. To su ljudi koji podržavaju predstave kao što su Rodoljupci i Moje nagrade. I u tom smislu se polarizovala publika. Imate jedan sloj ljudi koji umetnost pozorišnu gleda kao zabavu, a drugi koji traže... Dobro, ipak ste dali jedan odgovor. Publika je polarizovana. Pa takav je moj utisak. Ja ne kažem da sam upravo. Da, ja sam samo htjela kažem, treba razlikovati publiku od masa. Masa izvikuje slogane koje neko diriguje i zadaje. A publika ima odnos prema nekom umetničkom delu. Bilo da je na izložbi, bilo da je nad knjigom, bilo da je pred scenom. Prema tome, publika je sasvim drugačija i današnja prava pozorišna publika je zviždala Saviću na koncertu. A, na primjer, kad bismo to stavili ne samo u Rakovicu, nego kad bismo došli na Trg Republike, publika bi izvikivala Saviću majstore. Verujem da ta masa bi izvikivala. Tako da, mislim, ne bi po masovnom odzivu trebalo procenjivati javno mnjenje. A drugo, vratimo se onim izborima u Rakovici. Ja sam kortešovala Pekiću, ja sam s Pekićem išla u Rakovicu. Bilo je 42 na našoj prezentaciji i na njegovom predstavljanju. On se rukovao sa svakim. Ja sam govorila da je to jedan najveći živi pisac autodoba živih. I da je njegovo političko gledište nepromenjeno. A da li su ga ljudi prepoznavali? Te žene su ga i muškarci. Bilo je najviše žena. Prepoznavali i govorili su da im je čast i da je divno što je došao i tako dalje. Ali to je bilo jedno književno veče, a ne jedan politički miting. A napolju su hodale stotine ljudi sa zastavom i uzvicima Šešelju Vojvodo. I mislim, i onda su oni imali, kako se zvalo, sučeljavanje na televiziji. I ja sam rekla Pekiću, nemoj da ideš. Nemoj da ideš na to, reci da nisi spreman i nemaš razloga da sa nekim koje je na političkoj drugoj osi, vi ste jedna binarna opozicija,
ne treba da ideš tamo. On je rekao, svi će reći da sam se uplašio, idem tamo i izgubi. Osjetio je Pekić mnogo toga na svoji koži. Ali šta je onda s onom nadom koju ste vi sad pomenuli? Vi ste rekli, vi nemate dilemu u tome da umetnik i treba da se angažuje i politički. Šta je onda sa tom nadom? Da li je ona Platonova idealistička koncepcija, doduše on je pomenuo filozofe, ali dobro, umetnici, blisko je to tokom Vergera, da ta njegova idealistička koncepcija ostaje samo i dalje idealistička i da... Ne, ja prvo smatram da su tu sve zabrane manje više su opasne, manje više. A naročito zabrane da se jedna vrsta ljudi, odnosno jedna profesija, ne sme da bavi nečim drugim. Ja mislim, umetnik kao i svaki čovjek može i treba da se bavi s čim god hoće i s čim god smatra da treba. I da je to njegova odluka, a mislim sve predrasude verovatno ostaju. Mi ne možemo sve predrasude, verovatno ostaju. Ali ja mislim da primjeri te predrasude treba da poreknu. Drugo, mislim, šta umetnik sme i šta umetnik ne sme, ne treba uopšte diskutovati o tome. To je smešno i to je pitanje stvarno primitivizma. Da neki kažu šta mi sad tu jedan pisac hoće da mi kaže, kao da je jedan pisac nešto što nema prava da rezonuje na temu politika ili na to na koji način se ljudi, recimo parlamentarizam, da jedan pisac nema prava da govori da je naš parlamentarizam u pravom ćorsokaku. I zašto to? I pisac je naravno taj koji to najbolje može da primeti i najbolje da opiše i najbolje da predstavi. Ima umetnik jedan specifičan senzibilitet. Da. Nešto u njegovoj stvarnosti. Evo, 68. Cela ta priča oko 68. Da. Ta ono Marksova kritika svega postojećeg, umetnici nisu, mogli si da ne znaju Marksa, a da u svom biću osjećaju taj poriv za kritiku svega postojećeg. I uvek su bili ti koji... Tako je. Tako je. E pa sad ovako... Društvena avangarda, to je rekao Marks. Da, ali sam pitanje koliko ta društvena avangarda može da opstane i da zaista učini neki pomak. Mogla bi da opstane u smislu kada se ustanove institucije, a kad kažem institucije, ne mislim sad baš ovo što mi zovemo institucijom, nego sistemi, procedure i tako dalje. To je ono čega nema. Znači, mi niko ne zamera kada se ne umetnici mešaju u posao umetnosti. Recimo, kada jedan zamenik gradonačelnika bira skulpturu, pa onda kaže skulptura, e sad uvećaj to, ja bih to stavio na ovaj park. Ili kad predsjednik države kaže ja bih 54 fontane. Znači, meša se u posao urbanista, arhitekata i tako dalje. I to se nekako vidi kao normalno. Ja mislim da je stvarno osnovno pitanje svi ljudi rezonuju politički, a politika mora da obezbedi onakvu vrstu sistema u kome će profesije i struke, svaka u svom domenu, i umetničke i neumetničke, pazite, inženjeri, oni isto imaju prava na političko mišljenje, logičko rezonovanje i tako dalje. I odlučivanje gde da prođe put. Ni oni nisu u situaciji da kažu gde će da bude metro ili ne znam koja stanica. Znači, u društvu je uskraćeno pravo svim profesijama na profesionalno mišljenje i delovanje. Vi ste sada delimično, u stvari, odgovorili na moje završno pitanje, te vas sad neću piti, pošto mislim da ste odgovorili. Rekli smo da je rešenje Narodnog pozorišta na pomolu. Govori se u javnoj sferi se govori o tome da se brinemo za kulturu, u smislu se brinemo i za tradiciju, ali jednako se brinemo i za budućnost. Da li je utisak da je to jedno deklarativno zalaganje ili je jedan sistemski plan? Ja mislim da je deklarativno. Dobro. Sistemski plan još nikad nismo videli nigde. A ili ja smem da kažem ipak? Mislim da je došlo vreme da sve takozvane nacionalne ustanove kulture stvarno se pozabave same sobom i da same kažu i definišu šta je danas nacionalni interes. Ne da čekaju. Zašto bi pozorište čekalo da vlada definiše nacionalni interes ili strategiju i tako dalje? I zato im zahvaljivale. I da. Nego sami da definišu... A to je daleko sam upravljena. Jel pazite? Ne, ne. Evo vam ga velško nacionalno pozorište, škotsko nacionalno pozorište. Kako se oni definišu? Na
svojoj prvoj strani, svoju misiju. Pa to je inspirativno. To je inspirativno i za publiku. Znači, o svojoj odgovornosti u 21. veku, to nije ista ona odgovornost 19. veka koju gledamo u emisijama redovnim sada, koje idu sredom, što je dobro da vidimo. Čuje se prvi put naš jezik sa scene. To jeste bila velika stvar u 19. veku. Ali šta je danas dužnost i etika narodnih i nacionalnih ustanova kulture, ja bih voljela da to svaka od njih sama za sebe definiše. Mi smo imali te pokušaje. Na kraju, ovo što je Hubač radio sa repertoarom drame, to jeste bio jedan pokušaj novog definisanja ili redefinisanja kroz repertoar. Ali imalo bi tu mnogo toga da se učini i na nivou opere i baleta i tako da. Jeste, samo da možda ojačam tu svest da je ovo ne 19. više, nego ipak 21. vek. Pa ćemo vidjeti kako će se te prazne stranice koje sad stoje pred novom VD upravnicom, pa i novim upravnim odborom koga još uvijek nemamo, imat ćemo ispuniti čime. Hvala mnogo na učešću u emisiji. Hvala vama.